I veliki pozdrav svima, danas ću pričati kakav telefon mi je zaista potreban. I sada svi vjerojatno mislite, ja sam Štreber, ja sam Račke, ložim se na hardver, ložim se na specifikacije, ali zapravo sada ću vam reći, ne, ne ložim se na specifikacije, ne, nikada se nisam ložio na specifikacije, posebno mobilnih uređaja, bilo to tableta, telefona, laptopa i drugih uređaja. Dakle, ovog puta vjerojatno ću vas iznenaditi da me telefoni uopšte skoro pa ne interesuju. Jedan razlog zašto vam koristim telefon je call, SMS, chat, email da proverim i to je to. Za ovakvu svrhu meni je potrebno da pod broj 1 telefon i operativni sistem budu stabilni, da ne koči, da ne seca, jer ja, kao što sam rekao, šta koristim? Imam paket u VIP-u, dovoljno su mi samo pozivi, neki SMS, chat-a, messenger-a da proverim mail i YouTube. To je sve zbog čega ja koristim telefon. I naravno, igram nekad Clash Royale, a Clash Royale nije toliko zahtevna igrica pa mogu igrati na bilo kojem telefonu. Druga stvar koja mi je veoma bitna je da baterija bude brza, stabilna, efikasna i visokog kapaciteta. Ajde da počnemo od brzog i stabilnog. Jednostavno, ovaj Samsung koji sam imao prethodni, Samsung Galaxy, ne mogu se setiti, Samsung Galaxy Core, ja mislim da je bio, meni je baterija bugla, iz kog razloga? Jednostavno, neke aplikacije nije htio da bi pokrenuo. Želio sam otvoriti Facebook aplikaciju, šta mi se desilo? Baterija nije imala snage da pogura to. Tačnije, nije imala snage da izdrži zahtevnost procesora. Da, baterija inače bila stara 3-4 godine, ali to ne opravdava. Inače, kada se baterija pokvari, ja sam zagovornik da bacite telefon i kupite novu. Telefon traje dok baterija traje. To je neka stara izreka starih ljudi, pameti, hvala i tako kažu. Telefon traje dok baterija traje. Sad druga stvar, zašto mi je kapacitet bitan? Vjerojatno se pitate, ej, ti si stalno kući, ti si uvijek blizu, možda puniti telefon. E pa jeste, ali ja nisam zagovornik da ga punim, recimo, kad god se seti, kad god sam kući. Okej, okay, volim da napunim 10-15% kad god nisam na telefonu. Ali ja dosta češtam telefon, dosta četam na Face-u, dosta sam na Messenger-u, ne na Face-u, dosta čekiram mail-ove, dosta čekiram YouTube, dosta zovem, dosta pišem SMS-ove. Meni je veoma bitno da telefon bude, odnosno baterija bude visokog kapaciteta. Zašto? Pa zbog toga. Jer želim da traje što više, što duže, da napuni sa vremena na vreme, a ne da čekam stalo da mi bude na punjaču, da trošim bateriju, da mi se baterija kvari i tako dalje, tako dalje. Sada znate zašto ja tražim telefon bez kamere, ali ima sve ove karakteristike i zapravo ga nikada neću naći. Kamera mi totalno nije bitna, imam čepak kameru koliko snimamo neki vlog, a ne snimamo često vlogove, koristit ćemo čepin telefon. Za snimanje klipova imamo 600D u koji upravo gledam i koji snimam. Iza mene se nalazi C920 koji je odlična web kamera, jedna od najboljih, možda je samo C922 iz isto Logitech koji proizvodnje bolja web kamera. I to mi sve vrši posao. Kamere mi zapravo nisu potrebne. Nisam čovjek koji voli da se slika, koji voli udara selfie, da slika šta god stigne. Koliko mi treba, također imam fotoaparat. Tako da mi aparat nije bitan. Karakteristike mi nisu bitne, odnosno ostale karakteristike. Veličina ekrana, pa ne volim da vam kažem veličinu ekrana da bude što veća. Jednostavno, ja sam zagovornik modela iPhone, ona veličina iPhone ekrana, zato što staje u džepu bez problema i ne trebam oružani list za to. A vama šta treba, vi izaberete šta vam je potrebno, karakteristike mi zapravo stvarno nisu bitne osim onih tih. To je da telefon bude stabilan, odnosno Android verzija, pozdrav dule! Odnosno Android verzija da bude stabilna, kao i sam telefon, baterija da bude visoka kapaciteta i to je to. Više mi ništa zapravo ne treba, možda se čudite, ali to je isto, ne koristite telefon za igrice, ni za što drugo. Šta mi treba, to je desktop i to je to. Tako da znate šta, koji telefon je meni potreban, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!